12. Vojvođanski Brass Festival okupio je učesnike iz 6 muzičkih škola sa teritorije Vojvodine. Limeni duvački instrumenti, čini se, postaju sve popularniji. Sviram trombon, sviram ga 3 godine, a ponavljao sam jedan razred da bi mogo da idem u srednju muzičku. Ja sam teo da sviram trubu kad sam krenuo muzičku, ali nisam mogo da idem, pa su me roditelji upisali na trombon. Reci mi, zašto baš duvački instrumenti? Šta te to kod njih posebno privlači? Pa ja sam trubu volao kao mali, bilo mi je zanimljivo i onda sam htio da sviram. Koji su ti planovi za dalje? Pa da idem u srednju muzičku i da idem na akademiju. I da sviram trombon dalje. Sviram trombon, evo sad sam krenuo prošle godine, prva mi je ovo godina i opredelio sam se za njega zato što sam malo kasno krenuo muzičku, pa on mi je od svih instrumenta bio najinteresantniji. A zašto? Pa ima neki specifičan izgled. Većina učesnika je ovde već tradicionalno, a cilj da se popularizuju limeni i duvački instrumenti ostvaruju iz dana u dan. S obzirom da je jako malo dešavanja za klasičnu muziku, za brass festivale uopšte u Srbiji, ovo je festival koji daje na velikom značaju popularnosti samih limenih instrumenata i na neki način je festival na kome deca mogu da dođu da odsviraju bez ikakvog frustriranja nastup, klasična muzika i tako dalje, gde nemamo uopšte svrhu takmičenja, nego je revijalan karakter, što jako doprinosi samom napredovanju učenika koji dolazi da se opusti, da osvira pred publikom jedan koncert, a da ne mora da se takmiči sa nekim. Festival je revijalnog karaktera, a svim učesnicima uručene su i diplome. Značaj ovog našeg festivala je baš u tome, znači da se svi na jednom mestu pronađu, i pedagozi i učenici, i da razmenimo iskustva. Ujedno mi koristimo za sastanak aktiva limenih duvača, gde razmenjujemo i notni materijal i sva ostala iskustva i sve što treba. Deca koja nastupe na festivalu, to im je poslednja priprema pred međunarodna i ostala takmičenja značajnija koja se dešavaju sada u našoj državi i u okruženju. U odnosu na prethodne godine, interesovanje učenika koji upisuju muzičke škole je sve veće za duvačke instrumente. To prema rečima profesora ne iznenađuje, s obzirom da su ovi instrumenti svetski trend. Ono što se recimo pre 10-15 godina nije mogu zamisliti da na prijemne, recimo za upis u nižu muzičku školu se pojave deca koja je došla baš na trombon. Obično je to bilo onako ko ne može se upiš neki drugi instrument ili je zakasnio zbog vremena, onda to kao uvek mogu na trombon i onda se mi uzmemo pa se bavimo onako posebno sa njima. Sada evo, ja poslednjih par godina, znači po dvoje troje đaka dolaze koji su stvarno slušali trombon, naravno dosta su limeni duvački instrumenti postali popularniji uopšte i u kulturi, mislim, i u muzici i tako dalje, mnogo ljudi više to vide, negde im to priraste onako više, svidim se, automatski je onda to i popularnije među mladima, jel, da se odluči za tako nešto. 12. Brass Festival održan je u Kulturnom centru Zrenjanina, a sigurni smo da među ovim talentovanim učenicima čuči i pokoja buduća zvezda.